Na redu je prelistavanje kod nas u gostima. Prvo domaćin, Sale Simić. Dobar dan, Sale. Dobar dan. I Anđelko Rističević, maratonac. Dobar dan. Dobar dan. Nadam se da vam je prijatno ovde kod nas u studiju na 22. spratu Beograđanke. Ono prvo što sam vas pitala je kako ste došli uopšte do nas, obzirom na kišu i da je uvek gužva u gradu kada je ovako vreme. Tačno, uvek je malo zakrčenje, pogotovo o ovom centralnom delu, ali ja parkiram malo dalje da budem siguran, pa onda veći deo uvijek pređem peške, tako da za mene nije bilo problem. Je li to običaj inače? Sa aerodroma dolaziš, jel nema gužve na autobusu? Da. Te delove gde nema gužve, kad znam da nema gužve, pređem kolima, ali onda kad predostim gužvu u parking i onda sam siguran. A to kada malo dalje parkirate, je li to neka navika da biste prosto bili malo u kondiciji? Mislim, znam da se ne sliče tako kondicije za maraton, ali... Ne, to je više sigurnost da se bude tamo na vreme, mislim, jer ovako stvarno garancija parking danas i u gradu i nikad niste sigurni da ćete ga naći kad vam treba i onda ovako čim ga ugledate, a znate da ste relativno blizu i to je moj savjet, onda peške i korisno, a i funkcionalno. U velikim gradovima u svetu inače praksa da se ostavljaju automobili van centra grada, pa gradskim prevozom. Pa jeste, dobro, i kod nas ide na to, s obzirom da će veći deo centra grada uskoro biti pešački, više neće ni moći da se parkira baš blizu, morat ćemo negde malo dalje da parkiramo, pa da se svi malo prošetamo, što nije loše ni za zdravlje. U susret Beogradskom maratonu, 30. jubilarnom, učestvovat ćete? Ne. Kao organizator, da. Kao organizator, da. Kao takmičar, nažalost, ne. Učestvovao sam pa preko 10 puta u polumaratonu, imao sam jedan nastup u maratonu. Nažalost, ove godine neću se takmičiti. Trčao sam prošle godine u Riju na olimpijskim igrama. Posle toga došlo je malo do ovako emotivnog zasićenja i hteo sam da, ajde kažem i fizičkog, hteo sam da proleće preskočim što se tiče maratona, jer obično se trči na proleće i na jesen jedan maraton, tako da sam odlučio onda da se pridružim organizaciji. Ali to nije kraj, nije tačka na maratone, je li tako? To je samo ovaj put. Anđelko je sada i koordinator projekta Legende ponovo u Beogradu. Kao što naši gledalci vjerojatno su imali prilike da čuju i da se informišu, gosti Beogradskog maratona 30. jubilarnog bit će neki od prethodnih promotera Beogradskog maratona, reč je o najvećim imenima svetske atletike koji će doći u naš grad i to će biti prvi put da se na jedno mesto oni okupe, prvi put u svetskim okvirima naravno. Kako idu pripreme vezano za taj deo priče, pošto najviše imaš informacije o tome? Jeste, dobro, evo očekujemo Galinu Čistjakovu oko 11 sati da sleti na aerodrom Nikola Tesla, zatim sat vremena posle nje sleće Kevin Young i večeras kasnije imamo Rozu Motu. Sutra dolazi ostatak ekipe, ne bih da pričam o tome, ajde da ostanemo danas samo na onima koji stižu danas. Znamo koliko, šta je uradila Galina, znamo šta je uradila svetska rekorderka u skoku dalje, 7.52, na našu sreću Ivana je polako pristiže sa ovim neverovatnim skokovima. Nadamo se da ćemo uskoro reći bivša svetska rekorderka kada Ivana. Da. A naša Ivana prva. Ivana, to je prijatno iznenađenje, takmičenja da stvarno sve možemo očekivati nje, ali ne treba ni da vršimo pritisak, devojka je uradila puno za našu atletiku i ne znam da ćemo ikad moći da se održimo. Što se tiče Kevina Younga koji dolazi posle nje, znamo svi isto svetske rekorde na 400 prepone, neverovatan rezultat, dominantan početkom 90-ih. Taj rezultat ispod 47 sekundi i dalje je neverovatan, ne samo što je svetski rekord, nego što niko nije išao ispod 47 sekundi na 400 metara sa prepone. To je, pa ne samo za mene koji nisam sprinter, za sve ljude, pa čak i sprintere koji trže 400 metara, jako ozbiljan rezultat da idu bez prepona. Tako da, stvarno, ispod 47 sekundi sa preponama, neverovatno. Emir je bio isto jako blizu, da kažem, ne zna se, možda se i on približi tome, kao jako mlad je trčao blizu, 48.03, tako da, eto, i tu možemo čak da pariramo. E, sad, Roza Mota, koja dolazi nešto kasnije, maratonka, jedna od najvećih svih vremena, spojila evropsko, svetsko i olimpijsko zlato u jednom istom krugu, 4 godine, a uspeh pobeđivala na svim najvećim komercijalnim maratonima na svetu. Pa, ajde, kažemo da možda je jedna od najvećih maratonki svih vremena. I ona stiže, kakav će biti njihov boravak ovde tokom Beogradskog maratona? Pa, boravak, ajde, kažemo, danas će biti konferencija za štampu, gde će se predstaviti Kevin i Galina. Sutra ćemo imati konferenciju za štampu gde će se predstaviti Rosa, pošto stiže nešto kasnije. Što se tiče ostalog dela dana, verovatno će biti malo razgledanje Beograda.
a za sutra kada pristignu ostali očekuje nas javni čas gde će promoteri raditi sa mališanima i to će biti jednako... Spektakl to je. Da, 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 da. I svake godine se to organizuje kada dođe promoter, ali ovaj put će biti jako interesantno kada ih je toliko puno. Ono što je zanimljivo jeste da stiže i olimpijski šampion u maratonu i on će tokom Beogradskog maratona, dakle u subotu, trčati sa gradonačelnikom Beograda, Sinišom Malim, polumaraton. Tako je. Stefano Baldini, stvarno jedno neverovatno ime u maratonu, u toj, da kažem, eri afričkih takmičara. Kenijaca je Etiopijana i njihove dominacije uspeo je da pobedi na olimpijskim igrama u Atini, na jednoj najtežih staza. Neverovatan uspeh. 2004. godine pobedio je Paul Tergasa, u to vreme svetskog rekordera. Pored toga, naravno, nije mu to jedini uspeh. Čovjek je imao neverovatnu karijeru i bio je svetski prvak u polumaratonu, što je možda i teže nego olimpijske igre, jer tu nastupa šest Kenijaca, za razliku od olimpijskih igara da imamo samo po troje. Tako da stvarno isto velika čast da će on biti specijalni gost. Stefano Baldini je stvarno, kažem, ponovo, pogotovo što je iz Evrope, dokazao, pokazao da i beli ljudi mogu da trče. Nama velika je čast kada dolaze takva imena u Beograd i to je nekako i način da malo uzdignemo još više, mada za Beogradski maraton već svi znaju 30 godina postoji, ali eto nije ni loše, upravo to druženje sa decom, to je jako lepa stvar, evo tako na taj način i naša mlada pokolenja navikavamo da treba da se bave i sportom, jeli, i maraton da bude jedan od njihovih izbora takođe. Da, pa Beogradski maraton već dugo radi na tome. Uporedo sa Beogradskim maratonom, svaki vikend pre ili vikend posle se održava i dečiji maraton u Zološkom vrtu, koji je isto stvarno spektakl gde se okupi veliki broj mališana predškolskog uzrasta i to je stvarno ovako jedan specifičan događaj u Zološkom vrtu gde trče tih 200 metara. Jako interesantno takmičenje svake godine, možete vidjeti nevjerojatne prizore. Evo večnim novostima, za trkače idealno vreme. Vremenski uslov na 30. Beogradskom maratonu će izgleda biti odlični prema prognozama. Iako sada imamo zimske uslove, jako ne izgleda tako, ali za razliku od prošle godine kada je bilo skoro 30 stepeni, što uopće ne odgovara učesnicima, danas će, u subotu će biti malo hladnije. Jeste. Ja skoču 2014. godine i to mi je jedan, nažalost, loših rezultata. Ajde, uspeh je nije bilo toliko loše, ja sam završio, pošto to bio i nastup za reprezentaciju četvrti na prvenstvu Balkana u sklopu Beogradskog maratona. I tada je bilo strašno vreme, odnosno bilo je mnogo toplo. I stvarno, sve, pored toga, ako se desi bilo šta, sem tako jako toplog vremena, mnogo je bolje. Tako da ovo za sad što najavljuju je dobro, neće biti jače kiše što može da omete. Slaba kiša može bude i plus ako se desi, ali za sada nemamo nagoveštaj. Što se tiče vetra, isto nemamo prognoze da će biti jako, što je jako bitno, jer imamo široke bulevare, široke ulice, gde će ovi bolji takmičari ostajati sami na vetru. Znači, neće biti jako, to je jako bitno. I, kažem, eto, neka idealna temperatura faktički za trčanje, mislim da će biti prilika za mnogi da postignu ulični rekord. Kada govorimo o sportskoj štampi, kao i uopšte, dakle, o novinama, na sportskim stranama, najviše prostora, fudbal, juče večiti derbi, Partizan razbio Zvezdu 3-1 na osnovu večnim novostima. Znamo svi koji idemo preko autopomode kako je bilo isto u vreme derbija. Ja sam zadovoljan rezultatom. Onda mi je jasno. Jeste Partizana, jeste. Član sam kluba već 20 godina i stvarno Partizan mi je, da kažem, u krvi. Dete iz Humske, živim u Humskoj, tako da nisam imao mnogo izbora pri odabiru, ali tako da mi je drago da je došao do pravi. Da li si gledao uopšte derbi? Nažalost nisam, da, previše obaveza oko legendi, tako da, ali sam istrpio samo rezultat. Ja ću ostati neopredeljena, ti Sale? Takođe. Dobro. Da, što se mene tiče, nisam. Dobro. Gledam dalje štampu, nagrade za najbeograđane, juče dodeljene na svečanosti u Starom dvoru, laureatima u 19. oblasti za 2016. godinu. Evo, dakle, u blicu vidim, gradonačelnik spreman za trku na Beogradskom maratonu. Mali istrč od 350 km, pa ide na polumaraton. 350 km zvuči ozbiljno, ne znam za koji je vremenski period. To je za jednog maratonca, da kažem, neki ciklus od dve nedelje. Pretpostavljam da u ovom slučaju nije dve nedelje, ali u svakom slučaju značajna cifra i mislim da je dovoljno da se istrči
polumaraton. Da, kaže da mu je cilj, gradonačelnik je odrekao, dakle da mu je cilj da istrči 2.05 do 2.15 otprilike vreme u polumaratonu. Mada kaže isto tako da mu je važno samo da se pokaže koliko je značajno bavljanje sportom i zdrav život uopšte. Da, a Šapić, najveći rival, kaže, svoje učešće na beogradskom maratonu još ranije najavio i predsednik opštine Novi Beograd Aleksandar Šapić, dakle biće zanimljivo. On je nastupao i prošle godine, koliko je meni poznato, ima je zavidno vreme od nekih 2 sata i 1 minut, tako da biće interesantno. Da, evo da kažemo, Tijena Bogdanović je dobila nagradu grada Beograda, između ostalog, iz oblasti sporta, da tako kažemo, između 19 različitih oblasti dobitnika. Sjajna mlada devojka, imao sam tu čast da se vraćam sa njom iz Rija, bili smo na istom letu po povratku i imao sam priliku da je upoznam, tako da kažem, sjajna devojka. Koliko čitaš novine? Nažalost, ne stižem. Preletim malo onako na internetu, telefonu, ali... Jel ujutru odmah, ono pre kafe ili se skuva kafa pa se onda... Ne, obično je prvo na programu uvijek trening, tako da nema mnogo vremena za novine, a i nekako danas socijalne mreže su možda brži izvor informacija od samih novina, tako da često mi je stvari... se informišem preko društvenih mreža. Trening u smislu vežbi ili je trening konkretno? Trening, konkretno, trčanje, da, obično ozbiljne kilometraže. Ujutru, znači bez obzira, znam da radiš, rekao si energoprojektu, ali tako da si diplomirani inženjer elektrotehnike, to da ovako otkrijemo, pretpostavljam da imaš neko radno vreme standardno, jel? Tako je, normalno radno vreme, 8 radnih časova. Pa kad trčiš? Pa to su neki rani jutarnji časovi. U 5 ujutru? Pa ne mora da bude toliko rano, ali bude nekad tako 6 i... Zavisi sve koliko traje trening, ali nekad ne bude baš svako jutro, nekad se trening pomeri za popodne, nekad bude i jutro i popodne. A koliko obično istračiš? Pa zavisi od onoga zašto se spremam. Sad, ajde kažemo da je neki prosek kada se spremam za maraton između 15 i 20 km dnevno. U ovom sad nekom ciklusu kad nije maraton je negdje između 10 i 15. Vremenski uslovi ne utiču, je li tako? To nema veze? Ne. Imamo sada i dvoranu, a i pre dvorane uvek smo koristili mi partizanovci ispod tribine kada je velika kiša, imamo nekih 200 metara, pa je to nas i malo štitilo. Sneg, led, uvek. I koliko dugo su ti trajale pripreme za maraton? Koliko pre toga, na primjer, evo sad Beogradski maraton je u subotu, koliko bi to trebalo vremena posvetiti pripremama pre održavanja? Pa kada se trči na jako visokom nivou maraton, trče se 2 godišnje, tako da taj neki ciklus ne bi trebalo da bude manji, a ni više od 3-4 meseca. Meni je, na primjer, za Rio trajao možda nešto više, jer mi je bilo jako značajna trka i teo sam... Cijelu sezonu, da kažem, prethodnu godinu sam posvetio tome. Ali ajde da se zadržimo na toj nekoj cifri od 3 do 4 meseca koliko traju pripreme isključivo za maraton, a sve uspeš da se radi ako je neka trka kraća ili ovo je u stvari trening. To su fizičke pripreme, a one druge pripreme moraju da postoje, ali tako pretpostavljam da je ishrana se reguliše? Jeste, jako je bitna ishrana. Izbjegava se fast food, izbjegava se lakiši. Da, cilj je zdrava hrana. Da li više proteina ili kako se izbalansira jelovnik? Pa ja sam imao nutricionistu koji se time bavio, tako da sam dobio ceo program ishrane koji sam poštovao, ali generalno ugljeni hidrati su jako bitni u ishrani maratonca iz razloga što je to energija, šećer, a to je najpotrebnije jer se to najviše troši. Ali treba, unos proteina je jako bitan zbog mišića koje se puno troše, tako da treba balansirati, ali, ajde da kažem, u zadnjim nedeljama savjet, u zadnjoj nedelji savjet svim maratoncima da naglasak bude na ugljenih hidratima. A pred sam maraton? To sam da kažem, pred sam maraton zadnja 3-4 dana, ajde da kažem, zadnjih 7 dana imamo to neku specifičnu, da kažem, neku ugljenih hidratnu dijetu, gde prvo se, da kažem, praznimo, malo manje jedemo i možda uzimamo malo više proteina, a manje ugljenih hidrata i onda zadnje 3 dana isključivo ugljenih hidrate. Pojačava se izdržljivost. Jeste, pa ti depoji koji se isprazne u prva 2-3 dana se napune ugljenih hidratima i tom energijom koja dolazi već posle nekih pola sata, sat, jer trke traju preko 2 sata, znači sat, posle nekih sat vremena već kreću da rade ti depoji i da se energija da uključi. Neki savjet našim gledalcima kada govorimo o trci zadovoljstva, zašto ne, znači uz maraton i polumaraton o kojima smo dosta pričali, trka zadovoljstva svake godine privuče desetine hiljada naših sugrađana i gostiju. Da, to je isto lepa slika svake godine. Savjet da krenu umereno.
puno ljudi traže savjet od mene i uvek kada im kažem, kada mi kažu koji su trening radili, šta su trčali, onda kada im kažem kreni tim i tim ritmom, pa to je mnogo sporo. Ali onda kada me poslušaju, onda stignu do cilja. Stignu do cilja i to bude sporo. Tako da, kogod vam se čini da je sporo, nije sporo, slobodno sporite još malo. I 5 kilometara je duže, a da ne pričamo polumaratonu, maratonu, ima vremena da se nadoknadi neko izgubljeno vreme. Znači, jako je bitno... Mnogi se preforsiraju odmah na početku. Jesu, to je najčešći slučaj. Znači, samo kad pogledate prolazna vremena na polumaratonu i na maratonu, na kraju, recimo za trkače koji trče maraton, to su nenormalne razlike, tako da nek pametno rasporede snagu. Mislim, zavisi naravno koliko juri rezultat, da li ima neki cilj, ali jako bitna stvar je da budu umeri. Možemo da kažemo još za kraj još jedan savjet trka zadovoljstva, tu imamo amatere, znači, koji žele da trče. Kada treba da bude posljednji obrok? Pa posljednji obrok bi trebao da bude najmanje, ajde kažemo, 3 sata pre. Znači, 2,5-3 sata pre da ne bi došlo do problema sa stomakom. I 7 ujutru, maraton je u 10. Da, to je zlatno pravilo i za treninge. Nešto lagano, znači, da se ne optereti stomak, ali je neophodno da se nešto uzme, jer prosto organizam to traži. Osveženje duž staze postoji, tako? Postoji, tako je, svaki godina, svaki 5 kilometara. Da. Sada je malo promenjeno nego prošle godina. Takmičari mogu da se informišu u paketima koji dobiju gde su okretne stanice, pošto je promenjena trasa, promenjena se ovo mesto okretnih stanica, ali i bit će na svim mestima, tako da nekad redovno uzimaju, pogotovo za maraton, bez obzira što neće biti toliko toplo, od prve okretne stanice neka pomalo uzimaju vode. I kad nisu žedni, neka uzimaju, jer kad dođe moment da su žedni, taj je već kasno. A mnogi nose i one energetske gelove, ili tako i to isto? To je savjet da svim maratoncima ko može da ponese, od 15 km već može da uzima. Moj savjet isto da kada to konzumiraju, da konzumiraju sa vodom, jer to isto može da bude malo jače, pogotovo za neko ko nije naviko. Znači, malo to, malo voda da se razboži to u stomaku i da ne bude problem. Dobro, hvala puno na razgovoru. Hvala na čemu. Bilo je to još jedno prilistavanje. Anđelko Rističević, maratonac, i naš Sali Simić.